Mi nastavljamo sa jutarnjim programom. Naš prvi gost je pomoćnik direktora javno-komunalnog preduzeća Medijana za komunalne tehničke, operativne i tehničke poslove, Goran Radojičić. Gorane, dobro jutro. Dobro jutro želim vama, hvala na pozivu, dobro jutro vašim gledalacima. Drago mi je što učestvujem u radu vašeg jutarnjeg programa i da vam, eto, imam priliku da vam dam neke nove informacije. Evo, koje su to najnovije i najbitnije informacije? Pre svega da istaknemo ono o čemu smo govorili je da želite da pošaljete jedan apel sugrađanima koji se tiče odvoženja kabastog otpada, je li tako? Tako je. Dakle, ja ću ukratko jedan uvod da napravim. Za razliku od protekle godine, u periodu od prvih 8 meseci, ove godine imamo povećanje deponovanog otpada za nekih, ajde da kažem, 7000 tona. Znači, to je povećanje od desetak do nešto malo i više, 10-11% u odnosu na prošlu godinu. Zapravo, vezano sa tim, dakle, ljudi više generišu otpad i veći deo vidimo da završava na deponiji, međutim, nažalost, jedan deo otpada ne završi uopšte na deponiji, završi tamo gde ne treba da bude. On na kraju završi na deponiji, ali kada mi uradimo dodatnu vrstu čišćenja, dodatnu uslugu i sakupimo taj kabasti otpad koji je bačen pored kontejnera, koji je bačen na mestima gde ne bi trebalo da bude. Šta to oni sve bacaju pored kontejnera? To ono, pretpostavljam, kada čiste kuće, garaže, pa sve što ne treba odvuče se... Upravo tako, upravo ste. Sve je to posledica nekog ponašanja građana koje nekad iz neznanja se nešto napravi. Dovoljno je da nas pozovu, mi ćemo to rešiti. Hajde ovako da razjasnimo. Znači, nema potrebe da sav taj kabasti otpad ostavljaju pored kontejnera, već mogu da vas pozovu i vi besplatno dolazite po sve. Svakako. Koliko količina može da bude iznešena? Odvoz otpada iz kontejnera, on se radi po planu i dinamici, utvrđeno i tačno, i ekipa koja to radi, ona ima, da kažem, normu, današnju normu koju mora da završi. Ona nema vremena da se bavi sa otpadom koji se nalazi pored i onda to zahteva angažovanje nove, potpuno nove ekipe koja dolazi sa ciljem da samo obavi taj zadatak. A kada vas neko pozove na kućnu adresu, koliku količinu vi možete da odvezete i kolika količina je potrebna da bi vas pozvali? Pretpostavljam, ne mogu da vas pozovu za jedan ili dva džaka. Da, mi dođemo kamionom koji ima dovoljnu zapreminu da može da opsluži u jednoj turi i više tih poziva, više korisnika. Ali je dovoljno da građani jave na telefon, znači fiksni je 018-250-125, javit će se neko od ljudi iz call centra koji će prebaciti dalje tu obavezu u službi koja je nadležna za to. Ta će služba možda ne odmah tog trenutka, ali verovatno vrlo brzo, možda sutra dan doći i uradit će tu uslugu potpuno besplatno. Šta ona podrazumeva? To podrazumeva da građani izbace svoj kabasti otpad ispred ulaza, ulaznih vrata, odnosno van svog dvorišta, na trotoar, da bome, i mi ćemo vrlo brzo doći i uzeti to, preuzeti i odvesti to tamo gde treba. Da li će biti deponija ili reciklažni centar, o tom potom to ćemo mi doneti. Da ponovimo još jednom broj telefona gde građani mogu da pozovu kako bi došle vaše ekipe. 018-250-125. Znači 018-250-125, pozovite ekipe Medijane, nemojte da odlažete otpad tamo gde mu nije mesto. Evo još jednom da naglasimo da je ova usluga besplatna. Pa možda možete da se dogovorite i sa komšijama ukoliko vam pošalju taj kamion da svi zajedno o jednom trošku Medijane, ne o vašem trošku, očistite svoje podrume i garaže sada kada ide zima i kada nam svakako svima treba malo više prostora u kući. Da, mogu oko toga još da vam kažem. Naravno. Samo, recimo, od kako smo počeli tu akciju, otprilike negde 2100 kubnih metara otpada smo uspeli da sakupimo na taj način, a otprilike 900 građana se javilo i dobilo tu vrstu usluge koja je besplatna. Znači, to je dosta, ali to je dobro, zato što ljudi su shvatili i shvataju da je to ozbiljna stvar i da treba da koriste tu mogućnost. Koliko se čeka otprilike od trenutka kada vas pozovu građani do onda koliko kamiona imate na raspolaganju, koliko ekipa za ovu uslugu? Pa znate kako, ne čeka se tu prilike
previše. Građani treba da imaju malo strpljenja. Svakako da ćemo mi doći što pre možemo. Znači, to je apsolutno i nama neki prioritet, bez obzira što je to vanredna usluga i koja se ne naplaćuje. Ali evo, želimo da damo doprinos čistoj okolini. To je naša poruka. Kada smo već kod opreme, vi ste tokom prošle godine i ove imali neku novu opremu. Da li imate dovoljno opreme i da li ste planirali obnavljanje? Evo, reći ću vam, mi smo dosta radili, praktično protekle godine smo dosta radili na novim vozilima. Imamo flotu sasvim spremnu za zimsku službu koja ima praktično 10 kamiona koji mogu da obavljaju te poslove bez ikakvog problema. Imamo flotu vozila za sakupljanje otpada koja evo danas broji 37 specijalnih vozila. Tu su uključene i vozila za podizanje otpada koji se nalazi u underground sistemu, u podzemnim kontejnerima. I to je broj koji svakako nije konačan, nije dovoljan. On će verovatno ove godine biti, ove neće, ali naredne hoće, u novom planu investicije za narednu godinu, za 2021. Mi smo planirali nabavku otprilike novih četiri autosmećara za specijalne voze za sakupljanje otpada i autopodizača koji služe također za jednu drugu vrstu posuda. To su veće posude, sanduci od 5 kubika i tu ćemo nabaviti dva vozila, tako da ćemo, smatram, iduće godine sasvim imati optimalan broj vozila sa određenom rezervom koja stoji u mogućnosti da bude uključena u rad. Što se tiče divljih deponija? Pa je ovako, u saradnji sa gradom i sa gradskim opštinama, svake godine javno komunalno preduzeće Medijana realizuje program sakupljanja i čišćenja divljih deponija, revitalizacija tog prostora koji ostane posle čišćenja. I taj program se radi i ove godine. Znači, počeli smo ga zbog COVID-a i zbog obaveza prema COVID bolnicama i toj vrsti higijene u tom segmentu. Imali smo kašnjenje malo, od 1. jula smo krenuli sa divljim deponijama i mogu da vam kažem da smo završili, ukupno je 44 u registru deponija za ovu godinu divljih. Mi smo 40 završili, preostalo je dakle još četiri deponije i to na teritoriji opštine Niška Banja. Tako da ćemo to uraditi veoma, veoma brzo, za nekoliko dana, praktično iduće nedelje nameravamo da završimo taj deo posla. S time se čitav program za ovu godinu realizuje po pitanju divljih deponija. A što se tiče otpada i smeća sa kojima konstantno imamo problem u centru grada, vi i tu regulišete i konstantno čistite? Za mene, ne samo to, znači svakodnevno su u akciji u dnevnom terminu tri čistilice za čišćenje kolovoza i trotoara, u noćnoj smeni su dve, imamo u noćnoj smeni jedno pranje, jedno obavezno pranje, ove čistilice mogu i da peru, tako da samo pranje imamo sa jednim specijalnim vozilom u noćnim satima. Što se tiče trotoara, higijene trotoara, to imamo i ove male čistilice koje se guraju i one su veoma efikasne, rade na principu ventilacije, odnosno usisavanja. I u cilju bolje čistoće, evo, uskoro smo po katalogu, gradskom katalogu gradskog urbanog mobilijara postavljamo, još uvijek nismo završili, ove kantice za, da kažem, taj otpad, sitni ambalažni otpad koji građani, dok se šetaju, ubace u te kantice. Tako da to se radi sada i tu smo to prilično lepo izgleda. Pretpostavljam da su naši gledalci već primetili. Da, mi smo izveštavali o tome. Dosta dobro izgleda. Što se tiče, u vašem resoru je i čišćenje gradskih fontana, ali tako? Čišćenje gradskih fontana nije, to je obaveza koju smo mi dobili ove godine kroz program javne higijene, ali ona se ne zove čišćenje gradskih fontana, nego se zove uklanjanje, skidanje grafita, odnosno pranje površina pod pritiskom, vodenim pritiskom. Mi smo se opremili, nabavili smo jednu dobru posebnu dizajniranu mašinu koja se nalazi na jednom malom kamionetu i opslužuje praktično sve te lokacije gdje treba da se to pranje pod visokim pritiskom
izvede. Trenutno evo čistimo upravo ovu fontanu ovde ispred vas, a to ne zato što sada ja gostujem ovde. To se radi već nekoliko dana. S obzirom na veliku površinu tih granitnih ploča, znači pod visokim pritiskom, pritisak čak može da ide do 200, do 500 bara na toj mašini, tako da dosta dobro skidamo. Evo samo jedan podatak, mi smo na Keju Nišavskom od 1. marta sa prekidom, opet kažem zbog COVID-a, sa prekidom do danas završili, tretirali smo 2400 kvadratnih metara površine, znači skinuli smo grafit. Godišnja planirana aktivnost programska iznosi negde 5000 kvadratnih metara. Tako da, evo, da kažem, za 5 meseci, nešto manje od pola godine, mi smo završili skoro pola posla za ovu godinu. To hoću da kažem da smo dodali gas i baš smo bili dosta intenzivan je bio rad na tom poslu. To je novo. Nikad se nije ovako organizovano radilo čišćenje grafita kao sada. Prvi put sada radilo se ad hoc od situacije do situacije i to nekim primitivnim metodama. Mi sada to radimo peskarenjem, radimo gelovima određenim. I ono što je, ajde kažem, dobro, treba pohvaliti naše mlade, najmlađe sugrađane koji tretirane površine nisu ponovo kontaminirane bojom i tako dalje. Tako da, eto, to je apel da nas podrže da ipak taj deo bude čist. Eto, to je lepa vest. Da. To je lepa vest još da naučimo i da apelujemo na sve one koji letnji večeri provode pored Keja i pored Nišave da malo pokupe otpad sa sobom, jer znamo koliki broj ekipa je potreban da bi grad ujutru bio čist nakon što su ona okupljenja na Keju završe. Pa, svakog jutra mi idemo tamo i račićavamo kombinovana ekipa iz zelenila koji sređuju parkove, iz javne higijene. Obično imaju dosta posla, naročito posle dana vikenda bude tu dosta. Ali dobro, nadam se da... Svi zajedno moramo da radimo da grad bude čist. Da će biti bolje. Mi smo svakako tu za naše građane da uvek izađemo u susret i da uradimo sve ono što je u našoj moći kako bi grad bio čistiji. Da li uspevamo to, ne zavisi samo od nas. Hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa.